Čaj, današnji klip obrađujem igru Space Base, ili ti na srpskom, svemirska stanica. Tako bi nešto rekao nas. Na prvi pogled, kako ti deli kutija? Kutija je baš simpatična. Jeste, deli jako lepa, lepo mi deli kutija. Deli onako malo kartuniš, vibes ima kao da je onako malo dečije. Ali onako skroz jedna lepa igra. Pre nego što krenemo na samu igru, želim da kažem da sve igre koje obrađujem možete biti na sajtu konflus.rs ili kod njih fizički u radnji. Također, ukoliko budete kupovali neko od igara koje smo mi obradili na našem YouTube kanalu, a ima ih sad već jako puno, dobit ćete uz njih kesice, to jest ove gaćice, da možete ih ubacite i da ih zaštite. Ali obavezno se pozovite na nas. Tako je, da, stvarno da, ispalo je, jedan dečko mi je pisao na Facebooku kao, ja sam bio kod njih, kao sam neku igru, kao bilo mi glupo da kažem, kao video sam kod Stubera, kao da dodijelite kesici, kao nisam tražio. Rekao, što nisi tražio, rekao, idi tamo traži. Normalno. Rekao, vrati se nazad lepo i tražite daj. I ovo ne zna da li je posle tražio, tako da ako gledaš klip, ako nisi tražio, ti će tražio, nemoj da, ono, mislim svakako će ti daj, znači, nema. Nije ništa sporno. Nije ništa sporno. Malo će da mi ispričamo nešto u igri, pred nego što krenemo. Šta se dešava? Znači, vi pravite neku svemirsku bazu, takmičite se da vidimo ko će da skupi najviše pojene, ali tako? Igra je poprilično jednostavna, znači imamo kartice vrednosti 1, 2 i 3. Naravno, što je kartica veći broj, to je moćnija i moćnije stvari možeš da radiš sa njom. U smislu da ostaviš više pojena, da dobiješ neke lude stvari. Recimo ima jedna kartica koja je meni onako skroz opičena karta. Sad da nas ne slažem, mislim da ukoliko 5 puta baciš 12, znači dve šestice, automatski si pobednik igre. Znači nebitno je koje pojene dobiješ, šta, znači samo piše, bukvalno piše to na kartici, ukoliko baciš toliko puta šesticu, ti si apsolutni prvak i to je to. Male su šanse. Skoro nikakve. Da, šanse jesu male, ali svakako mi se sviđa. Ovdje imate startni dek, znači sad lupit ću crvene i žute. To su sad prve koje sam uzao, mislim nebitne koje uzmete. I uglavnom to su kartice koje ćete staviti na vašu tablu, one su poslagane brojima, znači rednim brojima od 1 do, ako se mislim, 12. 4 po 3, 12, jeste. I samo ću da vam objasnim kako igra funkcioniše. Rekao bi da je, recimo, ljudi koji vole Katan, da će im se možda ovo svideti, ajde. Zašto? Zato što igra je aktivna, znači uvek igrač koji igra, koji baca kockice. Gde su ono kockice? A evo ih. Znači, kada Naca baci kockice, ona aktivira, sad recimo u ovom slučaju, broj ili 6 i 4 ili broj 10. Znači možda bi da će aktivira kockice posebno ili zajedno. Ukoliko ona aktivira broj 6, dobit će dinar, znači ovo plavo. I ukoliko aktivira 4, dobit ćeš 1 dinar, znači to je 2 dinara. Ukoliko aktivira 10, dobit će da se pomeri proizvodnju novca za 1. Znači imate koliko ćete imati para, koja će biti proizvodnja novca i vaše pojene dolara. Znači jako jednostavna, 3 parametra, vrlo jednostavna igra. U tom istom slučaju dok ona baca kockice, ja također mogu da biram koje ću od ovih kockica da aktiviram. E sad naravno u prvom krugu neću moći aktivirati ništa, zašto? Zato što vremenom kako ja budem kupovao karte, recimo kupim ovu kartu i u stvari kupi Naca da bi bolje vidjeli na kameri i ona to stavlja na broj 6. Umjesto šestice stavlja ovu, a ovu staru stavlja ovdje ispod, to je podlači. I svaki put kada neko baci broj 6, ona dobija ovu. S tim da ona može da nastaže tu 10 karata. Postoji cena karte koja treba da se plati i broj na koji ona može da ide. Da, da se aktivira, tako je. S tim da imate posle neke karte koje su moćnije u redu 3 i 2, za meni karte su 12 sa 6, 6 sa 9, dobiju ovo, dobiju ono. Ukoliko neki igrač baci ova dva broja, ti si dobio ovo, ti si dobio ono za meni, svojim za meni, znači imate baš svašta. Ali ovo je neki basic, znači kako igra funkcioniše. Znači vi aktivirate uvijek u plavom, crveno se aktivira samo kad je karta okrenuta i kad je podvučena ispod. Dobro je što znači uvijek svi igrači su aktivni i uvijek svi igrači igraju u isto vrijeme kada jedan baca kockicu. Sada kada smo objasnili igru, ajde da govorimo neka pitanja. Znači da govorimo na prvo pitanje, kome bi preporučio ovu igru? Znači, možeš prvo? Ja sam sad mlađim muškim društvima. Mislim, daleko od toga sad kao nešto po polovima delim igre. Međutim, mislim da je onako nekako igra bi se više dopala momcima, da li zbog teme to mislim, eto, naravno, okej, skroz i za devojke, nije ništa sporno. Mislim da je skroz cool za neke tipa 7. 8. razred, srednju školu, da onako njima bi prvenstveno ovo namenila kao neki ulazak u društvene igre jer je jednostavnija igra. Okej i za porodice, međutim, mislim kao da bi se više dopala, na primjer, muškarcima, eto, možda pogrešim. Okej, ja sam napisao Katan u smislu da ljudi koji vole Katan, možda voli ovu igru, zato što igra je tako na taj fazon, u smislu
bacaš kocki se stalno se nešto dobija. To sam bar ja mislio kada sam se angažao da uzem ovu igru. Ja imam preko 500 partija Katana, to jest imamo. Katana, ono, ne znam da li bi ga više igrao ikada, ono, ne zašto je loša igra, nego zašto više stvarno ne mogu da igram, ono, istrošio sam se maksimalno na njega. Ali meni najveći problem kod Katane, kod ove igre, su kockice. Znači, ja sam, ovo mi se svidio zbog opet neke table building, mi baš volim table building igre. I ja sam u fazonu, kao gradim neki mehanizam, neki engine koji će biti vrhunski. I meni se svidi. Međutim, taj engine se aktivira samo ukoliko se baci kockica, a ja inače ne volim kockice. Ljudi koji inače voli jednostavne igre, easy i kockice lovers. Znači, ljudi koji vole kockice, definitivno treba da kupe ovu igru da igraju. A oni koji ne vole kao ja, opet mogu da je kupe da igraju, zašto ima taj neki engine building, pa je malo onako zanimljivije. Ali da bi nešto aktivirali, mora da se potrefi i kockica. Ja sam bio u fazonu kao, ok, ima nas četvoro, nemoguće će svi da bacaju iste brojeve. Razumeš, znači neko će mora da baci i 12. I mi smo igrali za 5-6 puta, 12 se bacilo... A svi mi znao koliko što padne 12. Da, znači, ali jako malo se bacilo. Ali nama se šalo da igramo Katan, da dođu neki ljudi koji sam tako bacio neke jake brojeve. Ono, Čale koji je pobeđivao na 11-12. Jako rekao koji je pobeđivao na 11-12. Tibor je jedina osoba koja je bacio 12 kad god mu je trebalo. Da, to je baš. Eto. To je baš ono, a to je baš lak. Najbolja stvar vezana za ovu igru. Napisala, brzo se igra i stvarno nema tu nešto pretrano, nekog prevelikog razmišljanja i to se meni dopada, ja volim kad to onako ide fluidno i onako jednostavno je, brzo se uči. Ja sam napisao da igra laka, znači to je sve što imam da kažem za nju, u smislu da ok, grafika je ok, ali mi nije nešto ludilo. Tema već, onako kao da kažem, ima je u raznim igrama. Tema je ona ok. Rekao bi da je jednostavno lagana igra, lako se uči, to je možda najveći benefit od igre. Šta je loše u ovoj igri? Sad, štipara, ajde. Ja sam napisala pomjeranje proizvodnje. Ovdje postoje proizvodnje koje se pomjeraju, na primjer, gdje ti kockica stoji, toliko novca trenutno proizvodiš. I sad, ja iskreno nisam mogla mnogo da upratim kako to drugi pomjeraju. Znači, u ovoj igri, ko hoće da vara, jako lako možda vara. Malo ovako, kockica i ajmura. Mislim, u tom smislu nije baš nagod da ti možeš, ako naravno nemaš sad 100 partija pa da si jako, jako uigram pa pratiš šta radi i Saki i svi oko tebe, okej. Ne, mislim, haotična igra, zašto igraju 4 čovjeka u isto vrijeme, ne mogu da ti ispratiš. Znači to, ako imaš nekog u ekipi ko vara, sa njim nemoj igrati ovo i to je to. Da, ovo je jako lako možda se vara u ovoj igri, ne kažem. Da sad bilo ko vara, ali kako se kaže, ako želi, ovo je baš onako laganica. I realno, mislim da ovo nije igra koja će se igrati jako mnogo partija kod nas. Eto, tako bih rekla. Ja sam napisao karton, jedan sloj, to je to što je Naca govorila. Znači, volao bi da je dva sloja i da postoje rupice. Kao u Marsu. Pa i u Marsu mora kupiš posebno, ali da. Znači, volao bi da je ovo dva sloja i da te kockice ne mogu da ispadne, mogu da se pomere, to je prva stvar. Druga stvar, napisao sam kockice, znači generalno ne volim kockicu igra, tako to bi izbacio nekako. Presavijanje, u smislu da ovu smo igrali recimo možda 4-5 puta, 6, znači ovaj karton se već ono uništio. Znači, ništa mi njemu ne radimo, samo ga držimo u kutiji. I podlačenje, znači ove karte kada se podlače ispod karte, prvu kad podvučaš to mi je okej. Generalno ne volim ovu mehaniku podlačenja. To isto, kad se povlači karta ispod karte mi je okej, kad ide karta ispod kartona kojom stoje 66 karata, pa malo pomeriš pa se sve iskrivi, užas. Pogotovo su jako klizavi, lete na sve strane. I tu treba da ti stoji kolika ti proizvodnja para, pa ti treba da odigneš karton, da nešto podvučeš, pa... Znači, totalno je glupo napravljeno i kad podvučeš prvu, okej, drugu kartu već ne možda podvučeš da ti ne siđe. Podvučeš dve, tri, pa onda jedna siđe dole, pa vadiš napolje, znači, užasno. Tvoja ocena 1-10. 4, sad. O, 5, nisam očekivao, ajde. Pa, tema mi je okej što sam sad tu napisala. Strategija sam stavila minus zato što mislim da se ovdje baci u kockice, kako da kažem. Mislim, u redu je, postoji neka vrsta strategije koju ćeš da kupiš i tako dalje, ali strategija nije na nekom visokom nivou, sam stavila minus. I za temu sam razmišljala da stavim plus ili minus jer je onako viđena ova tema, tako da kažem, ali... Okej je tema, tako da nemam zašto ostaje minus. Stavila sam 5, zato što igra mi se u startu nije dopala i nije mi se dopala ni posle nekoliko igranja. U smislu, ona nije jako loša, brzo se skapira, može da se igra, nije jako dosadna, ali ja nemam želju da ovu igru igram. Eto, i ja sam joj dala zato 5. To je neka ocena
srednja. Ja sam dao minus za estetiku, moglo bi ovo biti malo lepše, u smislu ovih kartica, tako to. Strategiju sam dao minus jer ti ako napraviš nešto, ako ti broj ne padne, ok, strategija može biti igram od 1 do 9, od 1 do 9 brojevi realno više padaju. I to su brojevi, znači 6, 8, 9 padaju kao najviše. Posle toga, znači ovi manji brojevi koji ulaze u zbir, znači 3 i 4. Znači već 2, 1 padaju slabije, 5, aj tu i tamo još i padne, ali manje. I naravno 10, 11, 12 koji uopšte ne padaju, ili ako padaju, padaju jako redko. I na osnovu toga možda napraviti strategiju, međutim to nije nešto posebno. Ja sam dao ocenu 6.8, prvenstveno zato što sam rekao onaj karton, znači ovaj karton mi je loš, napravio se da se presavija, pa to je problem, pa ovo se sklizne, karte se ubacuju, to je baš loše. Mi to nemamo ovdje u ocenjivanju, ono, kao kvalitet izrade. Nisam mislio da je to nešto toliko bitno za neku igru, međutim ovo igra je baš bitno u smislu baš kvari doživlje igre same. I ovo sad, dali smo dosta lošu ocenu, moja ocena je ok, znači 6.8 je ok, nacega je baš onako na 5, to nisam očekivao. Ja mislim da ovo nije igra za nas, o tome se radi. Ja ne mislim da ovo nužno loša igra, mislim da je baš onako za mlade, momke i da bi se njima svidjela, da bi im bilo zanimljivo. Postoji određen problem u našem životu koji se zove to da igramo dosta komplikovanije igre. Dobro, okej, okay. Mislim ti sad kad ocenjuješ, ovo treba daš neku objektivnu ocenu, znači sagledala si šta se sve dešava u igri i na osnovu toga si dala ocenu, ne sad kao šta sam ja igrao, ne možda upoređeš ovo s Marsom i tako. Ali ja generalno ne dajem baš onda skroz objektivne ocenu. Zato što sam ja ovo dala ocenu od toga što se meni nije dopalo. Super. A da li bi zadržao u kolekciji? Naca koja da 5 i kao pa ne znam, možda bi je zadržala. Sad ja smo o tome baš pričali neki dan, ja s njemu rekla kao što bi izbacivali stvari iz kolekcije. Pa ja mi kažem jednostavno neka igra mi se ne sviđa i hoću da je zamenim. I dosta se jednostavno menjate igre kod nas na ovoj grupi na Fejsu. I meni to onako zanimljivo. Zameniš, dobiš nešto novo. Ja sam to Safi i rekla sad, izvini što te prekidam, kao njemu je zanimljivo i da se menja. Ja to kapiram, kao interesantno se tako, pa upoznaš nekoga ko ti donese tu igru, pa nešto malo popričate, pa nekad ljudi dođu tu kod nas, odigramo nešto s njima. Zanimljivo je kao, u smislu hobija, da li kao neke posebne potrebe ima za menjanje, to je sad već drugo pitanje. Pa ne znam, uglavnom, a ja bi ostavio u kolekciji, znači ono, i vidim kad bi nekad bi mogo odigrati. Ja bi, o tome se radi, ja ovu igru doživljam kao da bi mogla odigrati sa Lukom i Aleksom. Pa eto. I to je vredi da se ostavi pa da se odigra neka s njima. Kao da bi se njima dopalo. Ne znam kako da objasnim. Tako je doživljam. Ali možda ja nju loše doživljam, ali o tome se isto radi. I za kraj želim da vam spomenem još jednom da sve igre koje obrađujemo kod nas na kanalu možete nabaviti na sajtu konfuz.rs ili kod njih u radnji. I ako to budete radili, za sve igre kojima postoje kartice i mogu da se spakuju kesice, gaćice itd. dobit ćete kod njih besplatno. Samo kažete, ej, stuberi su me postavili ako može neka kestica za mene gratis. I to je to ljudi, vidimo se uskoro u novom klipu. Ćao! Ćao!